Pogledajte ovo, centar Navak, jedina prava pista u Srbiji, potpuno prazna, za mene i za njega. Korveta Z06, šesta generacija Korvete. Z06 ima motor od 7000 kubika i 505 konjskih snaga. Sad idemo se vozamo, idemo da snijamo, a vi uživajte u videu koji sledi. Dobar dan i dobrodošli na Zoki PH YouTube kanal. Kao što vidite, nalazim se u Navaku koji je danas samo za mene i za Korvetu. I to ni manje ni više nego Z06 model Korvete šeste generacije. Ali naravno, prvo što krenem, moram da se zahvalim Atlasu 24H pomoć na putu, koji brine o meni, a uskoro će da brine i o Šonetu i njegovoj Korveti, jer Šone je naravno zaslužio jedan internacionalni paket u znak zahvalnosti što je dovezao Korvetu ovde na Navak da se malo, neko će reći, snimamo, zvanično kažemo snimamo, u stvari da se igramo. Šta podrazumeva internacionalni paket Atlasa 24H? Podrazumeva da Šone gde god da zapali sa ovom Korvetom po Evropi da zuji, ne daje Bože se nešto pokvari, da ne može na licu mesta se popravi, oni šalju šlep službu Korvetica na šlepu pravo za servis, a Šone nazad kod kuće, odnosno nazad ka kući. E sad, Korveta šeste generacije pojavila se na tržištu 2005. godine. Postoje tri osnovne verzije Korvete šeste generacije, ali pre nego što krenemo te tri osnovne verzije, prvo da kažemo šta je ono što je novo, što je ova Korveta donela kada se pojavila. To je naravno ovaj tip farova koji nije po principu pop-upa, kako su imali druga, treća, četvrta i peta generacija. Znači, samo prva i šesta generacija imaju ovaj, da kažem, otvoreni tip farova, a ne klasične one pop-up koji su nekada bili popularni. I za one koji ne znaju, a ima i takvih, nisu izbačeni iz upotrebe iz razloga što su izgubili na popularnosti, već iz bezbednostnih razloga, jer je procenjeno da mnogo loše utiču na povrede kod pešaka ako se one dese. Druga stvar koju je ova Korveta donela, ali samo u odnosu na prethodnu generaciju, na C5, donela je nešto manje dimenzije. Za celih 13 cm je kraća u odnosu na C5, znači ukupna dužina automobila iznosi 4,4 metra, dok je za čak 2,5 cm uža od prethodne generacije. Prethodna generacija C5 je u suštini bila nekih 2,1, ova je 1,95 metara u širini. E sad, ako pričamo o samom dizajnu, po meni on je prelep iz jednog jednostavnog razloga. Tamo gde je krenula generacija C2, nastavila generacija C3, odnosno zacementirala C4 generacija, koja je zaista predivan automobil, C5 je u suštini omašio sve to, ali je zato u dizajnerskom smislu C6 nastavio tačno tamo gde je C4 stala. Meni se lično C5 već iz ovoga i vidite baš nešto posebno i nije dopadao, ali bože moj, sve je stvar ličnog ukusa i percepcije. E sad da se vratimo na ove tri verzije koje postoje. Bazna verzija je verzija koju sam ja pre nekih 3-4 meseca i snimio i objavio na svom kanalu. Crvena Korveta, ne mogu više da se setim da li je to bio 6.0 ili 6.2 motor, ali u osnovi 2005. godine bazna verzija imala je 6.000 kubika i 400 konjskih snaga, 3 godine kasnije došla je novija verzija motora koja imala 6.200 kubika i nekde oko 420-430 konjskih snaga. Tada taj automobil je bio na dosta lošim gumama, gazda je zamolio, odnosno vlasnik auto je zamolio da se ne forsira, tako da ukoliko želite da pogledate taj video, vratite se samo unazad nekih 2 meseca kod mene u klipu i pronaći ćete ga, tamo stoji cela Wikipedia, odnosno Zokipedia o prethodnim generacijama koju sada naravno nećemo ponavljati. Ovo je srednja verzija u ponudi i nju ćemo ostaviti za kraj, jer od nje postoji još jedna jača verzija, to je ZR1 verzija, koja je najjača verzija Korvete šeste generacije. ZR verzija je imala motor od 6200 kubika sa superchargerom i oslobađala je negde oko, odnosno oslobađa negde oko 640 konjskih snaga. Taj automobil sa svojim performansama, barem ono što je Jeremy pričao u Top Gearu, je bukvalno u rangu Ferrari Enza, ako ne čak i malo brži. Na stazi
pretpostavljam da Enzo brži, nisam gledao te podatke, ali u suštini ono što je bitno to je da po samim performansama, ubrzanje maksimalne brzine, barem kako je Jeremy govorio, korvetica je brža. E sad, gde je tu Z06? Motor koji se nalazi ispod haube, a naravno koncept automobila je motor napred, pogon pozadi, ima čak 7000 kubika. Kodna oznaka ovog motora je LS7. Koliko ima njutan metara? 637 njutna. Maksimalna snaga, kada su konje u pitanju, ostvaraju se na nekih 6300 obrtaja u minuti, dok je maksimalni broj njutan metara raspoloživ, ako se ne varam, negde na 4600 obrtaja u minuti. Kakve su performanse ovog automobila, o tome sada ne bih pričao, jer moramo ostaviti nešto i za onaj segment kada se nalazimo u vožnji. E sad, ono što je bitna stvar i koje možda neko zna, neko ne zna, a oštro oko može i da primeti, ako pogledate onaj video gde sam snimao, kažem, baznu verziju šeste generacije Corvette, to je taj vizuelni izgled. Branik je drugačiji kod modela Z06. Z06 ima i svoj lip, ali moram da napomenem da ovo nije lip od Z06, ovo je lip od ZR1. Druga stvar po čemu se razlikuje jesu blatobrani. Kod modela Z06 u odnosu na baznu verziju, oni su naglašeniji, da kažem, prošireniji i daju još agresivniji i lepši izgled ovom automobilu. Takođe, ono što je razlika, to je i zadnji blatobran koji je takođe proširen i u potpunosti uklopljen u liniju i u dizajn sa prednjim blatobranima. Toliko ima lepu guzu da prosto mora doći u ruzivu. Znači, to je neodoljivo. Ljudi, vi ne možete da verujete kako ovo u realnosti i u stvarnosti izgleda. Još jedan moment koji je izuzetno bitan kada je u pitanju Z06 u odnosu na bazni model, ali i u odnosu na ZR1 model, to je kilaža. Ovaj automobil je olakšan. I Z06 i ZR1 imaju kilažu od 1500 kg, znači teški su tonu i po, dok je Z06 lakši za celih 100 kg. E sad, vi znate kako procedura nalaže. Kad smo ispričali, što mi ispričamo s polja, red je da vidimo kakva je situacija unutra. Kada je interijer u pitanju, prvo čega se ja uvek dotaknem, to su sedišta. I ono što moram odmah da primetim, to je da ovo nisu klasična američka sportska sedišta. Šta za mene podrazumevaju klasična američka sportska sedišta? Sportske fotelje. Znači, znate kako oni voli da naprave, to bude široko, masivno, sačuvaj Bože, razumeš, koda je pravljeno za dnevnu sobu. Ovo su sedišta koja mahom liče na evropska sedišta, znači klasične kadice, naglašeni bokovi, na leđnom delu poprično lepo popunjeni i sedalni deo koji iz moje perspektive bi valjalo ako bi imao malo naglašeniji ovaj bok. Međutim, kada se sedne za volan, sve to se zaboravi kada je u pitanju ovaj bok, jer sedište je toliko postavljeno nisko da vi imate utisak kao da vam je guzica na asfaltu. Pogledajte vi koliko je to nisko i koliko je, možete samo da zamislite koliko je nizak osjećaj sedenja. Druga stvar koju uvek volim da iskomentarišem i koja po redosledu ide kod mene kada pričam o unutrašnjosti, to je naravno volan. Ono što mi nije gotivno kod njega, priznajem, to je što je po mom ukusu malo širi obruč upravljača i što nema one anatomski naglašene segmente da onako kada ga uhvatite zaista dobijete utisak da se nalazite u pravom sportskom automobilu. Međutim, ono što vadi celu stvar, to su analogni instrumenti. Ja obožavam, ljudi, analogni instrument tablu, to svi jako dobro znaju. Sviđa mi se ovaj koncept brzinomer i obrtnomer. Jasni pregledi. Što se tiče centralne konzole, prava, klasična, ona američka, vrlo jednostavna i po mom ličnom mišljenju nekako možda je mogla da bude malo sportskija, možda malo luksuznija, malo više fancy u odnosu na ono što se nalazi ovde, ali realno ovo bi moglo da bude i interijer jedne Chevrolet Epike. S druge strane, centralni greben, velik, naglašen, što je normalno, automobil ima zadnji pogon, kardan prolazi dole, masivan i ručica menjača koji ima opet ovo je naravno manuelni menjač, to je još jedna velika pohvala za ovaj automobil.
ima malo specifičan oblik, ali anatomski oblik izuzetno dobro leži u ruci. Ono što takođe moram da pohvalim, to je i što ja naročito volim, to je što ručica nije postavljena simetrično po sredini, već asimetrično blizu volanu, da ne gubite vreme u prebacivanju ruke sa ručice menjača na volan, i što je ručica menjača izuzetno kratka. To je to što se tiče enterijera, uz još jednu pohvalu koja se odnosi ovaj put na ručnu kočnicu, koja je manualna ručna kočnica, odnosno nije elektronska. I treća stvar, to je ovo dugmece koje ne znam da li znate čemu služi, a ako ne znate, to je u stvari kvaka za vrata. Vrlo specifično i ne sjećam se gde sam još to imao prilike da vidim. E sad, red je da se provozamo, da iskomentarišemo performansa ovog automobila i da ga uporedimo sa njegovim evropskim konkurentom, a to je Porsche GT3 RS. Ljudi, evo me konačno za volanom Corvette. Poslušajte vi samo ovaj zvuk, ovo je nenormalno, i to na praznom navaku. Inače, za one koji ne znaju, ovaj automobil se koristio na stazi kao pace car, vožen je kao predvozilo, odnosno kao pace car na Daytoni 500 i na IndyCar 500. E sad, niti ovo Daytona, niti IndyCar, ovo je navak i mi smo ovde sami, duši su baš skroz sami, jednoga Mladen tamo sa Maseratijem se vozika, ali nećemo da čačkamo mečku, da znamo koliko je ozbiljan vozač, i ono je zaista, zaista ozbiljan auto, tako da prepuštamo se samo uživanju u Corvette. Kakav ima zvuk. Ovo je najjače kad imaš kombinaciju ozbiljnog udara u leđa i ozbiljnog sabijanja dijafragme ka kičmenom stubu, uz jedan nenormalni zvuk koji to prati. Znači, ovo je zaista fenomenalno. Majke mi, ovo je ono što kažu čisto uživanje, da čistije ne može biti. Pa Mlađo, eno, Mlađo ide u boks, vidio smo i kada se vozamo, tako da odustao dalje vožnje sa Maseratijem. I eto, nema malo prilike da zalećemo u Corvette-u. Šta je ovo? Koja je ovo sila? Ja ne znam da li ću uskoro imati prilike da vozim automobil koji ima 7000 kubika. Ovo je zaista nadljudska moć. Znači, ovo nije humano. Au! Ljudi moji, koji šov, još na stazi ovako sam, pa gde ćeš lepše u životu? Tačno da se prednje deo automobila podigne. I to ne da imaš utisak, nego mislim se zaista i podigne. Tolika je masa, 637 njutna. Nije igračka, ljudi moji. Ovo je stvarno potpuni haos od auta. E sad, za sve one koji komentarišu, ćuti malo dok voziš da čujemo zvuk. Evo, ja ću sad im izađem u susret, sad ću da ćutim. Evo, samo malo čistog zvuka i uživanja za vas. Moćno i jako da ja nemam reči. Sad ćemo polako samo jedan, ono da kažem, sporiji krug malo da ga ohladimo. Au, boga mi,
mnogo ozbiljan auto, mnogo moćan auto, toliko lep osjećaj za volanom, toliko se lepo vozi da ja nemam reči. Nisam hteo, ne izlazim iz krivina da dajem gaz tek kad ga isprim, jer kaže ne poznajem dovoljno auta, prevelika je to snaga i moć da se ja igram sa korveticom koji ume onako što kažu da se zabaci. Tako da, boga mi, kakav auto, ovo je ekstra. Evo, polako da stanemo, ide drugde nego na samoj stazi. Dođevim ovaj klip, evo što kažu neko malo odradi u mestu. Gde je Porsche 911 GT3 RS u odnosu na ovu Corvette Z06? Pa gledajte ovako. Corvette 7000 kubika. Porsche 911 3800 kubika. 505 konjskih snaga, kod Porschea je 450 konjskih snaga. 637 Nm, Porsche 430 Nm, znači 200 Nm više. Ubrzanje od 0 do 100, 3,6 sekundi, kod Porschea je 3,9 sekundi. 402 metra iz mesta je, kod Corvette 11,6, 11,7, kod Porschea 11,9, 12. I sada će svi naravno reći, pa normalno, motor je skoro duplo veći nego kod Porschea i jeste Amerikanac pravljen samo da bi išao pravo. Međutim, šta se dešava ako se pokrene pitanje kakav je ko na ležanju i kakav je ko u krivinama? Pa situacija je sledeća. Na Hockenheimu Corvette napravi minut i 8 sekundi je potrebno za jedan krug. Porsche GT3 RS, koji je isto namenjen pisti, pravi 1 minut i 9 sekundi. Znači Porsche za punu sekundu spori u odnosu na Corvette. Ako se bacimo na Nürburgring, zeleni pakao 22,8 km. 7 minuta 22 sekunde za Corvette. Porsche 7 minuta i 33,4 ako se ne varam. Punih 10 sekundi je Corvette brža na pisti na Nürburgringu. Znači, kada uporedimo ova dva auta, Corvette i bolje na ubrzanju i veću maksimalnu brzinu 320 km na sat u poređenju sa Porscheovih 310 km na sat, i bolja i na Hockenheimu i na ringu, koje su neke, da kažem, možda i dve najreferentnije staze na svetu kada su supersportski, generalno brzi automobili u pitanju. Ako na to dodamo da nova Corvette tada je koštala negde oko 80.000 evra, dok je cena Porschea GT3 RS bila čak za 100.000 evra skuplja, onda šta da vam kažem? Mene lično, ako pitate, da stavim na stranu i cenu, čak i da je Corvette za nijansu sporija, meni je ona toliko lepa u ovoj ediciji Z06, da u svakom slučaju bi joj dao prednost u odnosu na Porschea. Vi mi napišite šta bi bio vaš izbor, da možete da birate, ali uzmite u obzir sve ove faktore. I da je brži na pravcu, i da bolje ubrzava, i da je bolji na stazi, i da košta maltene 100.000 evra. To je bilo to. Vidimo se. Ja se nadam da vam se ovo sve svidelo. Ako jeste, lajkujte ovaj video, zapratite kanal i podelite video sa vašim drugarima. Naravno, napišite u komentarima šta biste vi izabrali. Ćao!